acciones dignos alitos, macaris insetinte odogon. Čudotvorna ikona Presvete Vladičice Bogorodice, zvana Bođanska. Kemitera tu te uimon, tintimio teranton heruvi. U Bačkoj ravnici, u mestu Bođani, smestila se velika i drevna svetinja naše crkve, manastir Bođani, koji je čuven po čudotvornoj ikoni Presvete Bogorodice Bođanske. Ikona je jako stara. Nju je naslikao izvesni jeromonah Vasilije 1578. godine. Ona je oduvek bila čudotvorna. O tome nam svedoči mnoštvo zavetnih darova. Najveća kolekcija zavetnih darova na ovim prostorima. Oni su uglavnom od srebra i prilagali su ih imućni ljudi. Pretpostavlja se da je bilo i puno zavetnih darova od voska koje su prilagali siromašniji ljudi, paori, te da su se prilikom paljenja ti darovi istopili. Darovi su izobražavali onaj deo tela koji je bolovao i koji je Presveta Bogorodica iscelila. Ima darova koji prikazuju austrijske oficire, dame sa dvorova, što znači da su ovoj čudotvornoj ikoni pristupali i oni koji nisu bili pravoslavni i da ih je Presveta Bogorodica svojom ljubavlju i milošću iscelila. Ikona je najviše čudotvorila u 18. veku. Tako reći, kogod je prišao, dobijao je utehu. I sada, u posljednje vreme, kada je došlo nekoliko monaha iz manastira Kovilj i duhovno oživelo manastir Bođane, ikona je ponovo počela da čudotvori. Dve su vrste čuda koje se dešavaju pred ovom čudotvornom ikonom Presvete Majke Božje, zvanom Bođanska. Kako je o tome govorio i iguman ove svetinje, jeromonah Panaret. Jedna je gde ljudi dobijaju utehu. Nalaze se u velikim problemima koje ne uspevaju da reše i onda padaju u očajanje. Presveta Majka Božija ih podigne iz uninija, čamotinje, rastrojenosti i oni postaju normalni ljudi, najčešće puni vere. Druga vrsta čuda je gde ljudi imaju telesni problem, neku boljku pred kojom je medicina najčešće nemoćna. Molitvama pred ikonom dobijaju isceljenje ili olakšanje. Navešćemo nekoliko primjera čuda. Asin Kritos ton Serafim, ti nadija vtoros teon logon te kusan. Čovjek koji je živeo u Austriji posle liturgije je prišao svešteniku i zamolio ga da mu pred čudotvornom ikonom Presvete Majke Božije očita molitvu. Kada ga je sveštenik upitao kakav problem ima, on mu je rekao da je ćelav i da bi želeo da mu poraste kosa. Sveštenik mu je rekao da nema molitve za rast kose, a on je odgovorio da čita bilo koju. Tako je i bilo. Sveštenik mu je pročitao molitvu za zdravlje. Sledeće godine, nakon službe, prilazi jedan čovek sa kosom do ramena svešteniku i pita ga da li ga se seća. Ovaj mu kaže da mu je poznat, ali ne može baš da se seti ko je. Ja sam onaj koji je prošle godine bio ćelav. Tokon se me galino.
jednoj porodici koja je rimokatoličke vere, muž je operisao srce. Međutim, na operaciji nisu sve uradili kako treba i njemu se posle izvesnog vremena inficirala rana, a dalje i ceo organizam i padne u komu. 24 dana je bio u komi. Njegova žena je molila rimokatoličkog župnika da očita molitve, ali ništa nije pomoglo. On je tada uputi kod monaha u manastir Bođane i kaže da će njihove molitve uroditi plodom. Tako on dođe, zamoli jeromonaha da pročita molitve i da joj da malo svete vode. Tako i bude. Molitvu za zdravlje otac je pročitao ispred čudotvorne ikone i dao joj svete vode. Ona je odnela tu bogojavljensku vodicu u bolnicu i čim je stavila nekoliko kapi vode mužu na čelo, on je došao svesti. Nakon nekoliko dana je izašao iz bolnice i sada je potpuno zdrav čovek. Tinti mio teram ton cheruvim che endoxo teran asincritos ton serafim. U manastir Bođene je često dolazio blaženo počivši starac Tadej. Jednom posle svete liturgije zamole starca da pročita molitvu čoveku kojeg su doveli na štakama, jer bez njih nije mogao da hoda. Posle molitve čovjek je ostavio štake i sam bez ičije pomoći izašao iz crkve. Makar izin se tinte od okon. Jedna žena je izbjegla iz Sarajeva i živela je u Bačkoj Palanci. Doživela je puno trauma i kao posljedica toga potpuno se izgubila. Nije se mogla prepoznati. Lice joj se sasvim izobličilo. Tada je u poseti manastiru bio otac Serafim, učenik starca Sofronija iz Eseksa. Pred čudotvornom ikonom Presvete Majke Božije Bođanske očitao je toj ženi molitvu i pomazao je uljem iz kandila. Nakon toga, žena se potpuno iscelila i nastavila da povremeno dolazi u manastir na službu. Inače, Presveta Majka Božija najviše pomaže oko dece, supružnicima koji nemaju poroda. U poslednje vreme desilo se desetak takvih slučajeva. I to ne samo kada sveštenoslužitelji čitaju molitve, već i kada se sami supružnici mole pred ovom čudotvornom ikonom. Navešćemo neke primere. Ina di aftoros teon logon tekusan. Jedan par iz Bačke Palanke 6 godina nije imao dece. Otac Panaret ih je pozvao i predložio da im očita molitvu. Presveta Majka Božija pomaže svima, pa će i vama. Tako je i bilo. Nakon čitanih molitvi prošlo je 3 nedelje kada su supružnici javili u manastir da je žena u blagoslovenom stanju. Bračni par iz Sombora 12 godina nije imao decu. Došli su u manastir. Ispred ikone im je čitana molitva. Nakon godinu dana je došla žena u podmakloj trudnoći i rekla da je došla da zablagodari presvetoj bogorodici na trudnoći i da zamoli da joj očitaju molitvu za zdrav porod.
što nas uče, kako u manastiru Bođani, tako i u drugim, ako smo doživeli neko isceljenje, najmanje što treba da učinimo je da dođemo ponovo u tu svetinju i zablagodarimo svetitelju pred kojim smo se molili, kao i Gospodu Bogu na njegovoj milosti. I da nam isceljenje bude duhovno buđenje i pouka da ne silazimo sa tog puta, već da duhovno jačamo i ustrojimo novi život u kojem ćemo češće odlaziti u crkvu da se molimo i da blagodarimo Bogu za sve što čini za nas. Doste od okon, seme galije.